Ja, Baik. Ja, fahrt für die Mannschaft. Ja nemam novu miksetu, krade, i u tebe džavinu od jednog oca. Be, eto da, da jedem govne. Ima trijem. Kaži. Izvim. Greškom sam. Pojebo me čače, s greskom, stam, hajde još jedna. Da je neko od ovih moja dva bandita imao prste umiješane u to, zovi policiju. Zovi, bit će ovdje krivi do konjena. Ako ja znam šta trebam, već Bog ne. Pustite me da živim, samo bi da preživim. Malo tuge i sreće, život čekati neće. Pustite me da živim.